Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Znači, danas se nalazi na onom potoku gdje sam i neki dan bio. Kao što sam i obećao, znači danas ću peciti klena na tehniku pec. Štap koji ću ja danas koristiti je Zekarica 4 metra, marka Marshall. Već sam uvatio jednog klena, jednu zeku. Tamo su klenovi, moram samo tiho pričati. Snimit ću i njih, samo moram navezati štap. Znači, potok je pun klena, pun. Neki dan ga nije bilo toliko, znači ne znam šta mu je da je odjednom tako postao aktivan. Sav je na površini. Eto, idem na pecanje. Znači, štap je navezan. Laks, znači, koji sam koristio, znači neka marka, ne znam, nija 0.20. Udice koje sam koristio, znači samuraj, veličina 12, ima oko 20 komada. Stavit ću i još jednu sačmicu od 0.15 grama, više udice, da ne moram jako zamahivati ka vodi. Eto, to je to. Evo ga mamac. Zabačaj. Evo ga. Znači, zabacim mamac i vučem polako po površini. I već je jedan klen uzeo. Jedan fin klen. Kolege, probat ću malo i na štap, Nexus 5 metara, na plovak. Razlog zašto neće više na pec je taj što je taj gornji tok stvarno blizu ceste i klena stvarno ima puno, izađe sav na površinu, ali kada prođe neki kamion, motor, oni svi pobjegnu. I tako ja ništa ne mogu uvati. Ja sam uvatio oko 10 komada na tu tehniku, oko 5 sam uspio da snimim. Eto, ide malo na plovak probat. Znači, jedan klenić. Dobro je zagrizo. Evo. Malo se uprljao. Znači, ja sam sad tamo bio pecao. To je ta rječica. Vidite kako ide gore. Ova moja una. I idem sad pustiti ove klenove. Ih.
Ai. Tchauz. Eto. Ribolovci, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ostavite like i subscribe. Vidimo se u idućem videu. Pozdrav.